Gospodin Vasiću, dobar dan. Dobrodošli u Presing. Dobar dan. Ja sam ovih dana razmišljajući, pripremajući se, vi znate da se dobro pripremam za razgovor sa vama, u stvari sve ovo vreme smesti u neke relacije koje su specifične. Pandemija, virus, sezona godišnjih odmora, vlada nije napravljena i sad, kako sam napisao, ni ministri, nisu ministri, niko u ovoj situaciji, potpuno nekoj vazdušastoj, to je u Beogradu. A kako je ovde, s obzirom da je u Beogradu tako? Ajde od toga da krenemo. Pa ja mislim da svako obavlja svoju dužnost dok ga ne razrešite ili dok mu zaista formalno ne istekne mandat. Tako da ministri treba da rade svoj posao. Svestan sam i ja da je zatišje krene i samim raspisivanjem izbora, a kamoli posle izbora čekajući novu vladu, ali kako ko doživljava svoj posao, tako treba i da ga radi. Ja svoj posao radim i dalje kao gradonačelnik dok ne budem ili ponovo izabran ili neko bude drugi izabran, jer jednostavno, kao što vi kažete, život ne može da stane, život mora da teče i odluke mora da se donose. Tako da mi u Pirotu funkcionišemo normalno, iskreno usporenim, malo usporenim tempom nego inače, nego što smo navikli ili nego što je to bilo prošle i pretprošle godine. Ja pre svega mislim da je to zbog zaista tog nekog virusa, COVID-a, epidemije i čitave atmosfere koju on nosi. Zbog toga smo neke javne nabavke malo odložili, malo usporili, sada se one zahuktavaju. Neka gradilišta su aktivna, neka se pripremaju, ali uglavnom mislim da ni u jednom segmentu život ne trpi u Pirotu. Ja sam mislio da koliko ono što želite da uradite sa Beogradom, to me interesuje, imate projekte, imali ste kontakte, to me interesuje, što je od toga stalo? Pa to je malo zastalo, dakle mi smo trebali već, čini mi se, Dom vojske da uveliko bar sprovodimo javnu nabavku, mi još uvek nemamo obaveštenje da to treba da radimo, dakle nemamo obaveštenje ni da je to van funkcije, da tako kažem, čak imamo obaveštenje da je sve u redu, ali nemamo ni obaveštenje da su tih 100 i kusur miliona dinara koji su bili namenjeni Domu vojske funkcionalni. Onda sa Kancelarijom za javno ulaganje smo već trebali da raspišemo javnu nabavku za školu Mladost, odnosno za uređenje dvorišta i izgradnju fiskulturne sale, za gimnaziju, koji je ogroman posao, i za bolnicu, to je stalo do daljnjeg. Nadam se da će se to ponovo aktivirati, ali to su upravo te posledice koje vi pričate, pre svega zbog pandemije bih ja rekao i zbog preusmerenja verovatno nekog dela sredstava iz budžeta Republike Srbije ili iz drugih fondova u nešto što je prioritetnije bilo u ovom trenutku, to je nabavka opreme, zdravstvene i tako dalje. Ono što je dobro, jutro sam dobio mail od KFE-a, da tako kažem, odnosno od institucije koja sprovodi program za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Oni su i tokom pandemije i pre pandemije radili potpuno normalno, u drugčijem režimu, nisu bile fizičke posete onako kako su najavili, nego su, na primjer, sa našim vodovodom komunicirali putem video linka i putem maila, ali nema nikakvog kašnjenja, upravo sam jutro pročitao njihov izveštaj, nema nikakvog kašnjenja u realizaciji tog projekta. Krajem oktobra očekujemo revizora iz Nemačke da sve lokalne samouprave i vodovode proveri još jednom i ja zaista očekujem da možda već u novembru potpišemo zvanično ugovor o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu, što bi bilo realizovano tokom proleća 2021. godine. Dakle, nešto je zastalo, što očekujemo da se vrati, kao što sam rekao, Dom vojske i ovi projekti sa Kancelarijom za javno ulaganje, nešto ide nesmetano, kao što je evo sa 8. septembar ide, kao što je evo sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda, a nešto bi ponovo pokrenuli, a isto je nešto malo zastalo, na primjer, sa koridorima 10, putni pravci idu kako treba, ali nešto što smo hteli bočno da radimo, kao što je put prema Velikom Jovanovcu, kao što su još neki putni pravci sa kojima smo trebali da dogovorimo sa nadzornim organom, sa Mivukom, sa Babićem, mada sam se ja juče čuo sa njima, on kaže da će posetiti sledeće nedelje Pirot. Ako bude posetio Pirot, pričat ćemo i o tome. Nezvanično se najavila i potpredsednica vlade Zorana Mihajlović da obiđe crpnu stanicu Berilovac. Ako i ona dođe, pričat ćemo i o tome, i o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda i o drugim projektima. Tako da kreće se situacija. Kažem, nije
neki tempo kao što smo navikli, ali daleko od toga da se nešto ne radi. Dobro, da kažem da sam iznenađen s obzirom da sam mislio da je to stalo. Kad pozovem bilo koje ministarstvo ili evo koridore, obično kažu ja sam tu dežuran, nema svrati po neko i tako da. Ljudi su na godišnjem odmoru, neki daleko bilo imaju problem zdravstveni, tako da očigledno da ipak ima toga. Ja sam čuo sam Milkom oko Sarlaha, imao je zdravstveni problem čovek, sad je dobro. Očekujemo da bude negativno da i on dođe u Pirot. Da. Tako da, dobro, to je to. Međutim, u celoj toj stvari, vi ste na početku počeli to što sam ja teo sada. Ovde ono što može da funkcioniše, funkcioniše. Da, funkcioniše, dakle... Ljudi idu na godišnji odmor, ne idu, koriste, ne koriste. Da, svi imaju pravo... Nema zaraženih, makar ovde, ima ili nema, ne morate da mi kažete, ali očigledno da se funkcioniše, vidimo to na sve strane. Svi imaju pravo da koriste godišnji odmor, naravno, u skladu sa svojim potrebama. Mi smo organizovali rad da bude nesmetan rad i sa strankama i što se tiče javnih preduzeća. Kao što dole možete da vidite, u opštinskom uslužnom centru se radi veliko preuređenje, sa obzirom da smo dobili novac od Ministarstva za lokalnu samoupravu za uređenje jedinstvenog upravnog mesta i mislim da će to jedinstveno upravno mesto biti među najlepšima u Srbiji. Sada smo organizovali rad sa strankama maltene i u hodniku zgrade i premestili prema kancelariji za lokalnu poresku administraciju. Ali radimo dakle i u lokalne samoupravi, svi imaju pravo da koriste, ponavljam, još jednom godišnje odmore. Snalazimo se i mislim da ništa nije prekinuto i da sve funkcioniše normalno. Vraćam se na ovo prethodno, juče, prekjuče, i odmah sam zvao vašu sekretaricu da vidim vašu reakciju, ali sam posle čuo Zorana Nikolića. Predsednik Vučić je onako ad hoc vruću vest izbacio da će se graditi brza pruga Beograd-Niš i da će 60-70 opština gradova dobiti određena sredstva za postrojenje. Mi smo ih očigledno pretekli i krenuli sami. Ja mislim da to što je predsednik najavio, da je to vezano za novac koji će izdvojiti preko Kancelarije za javno ulaganja, za mnoge opštine, to je nesumnjivo veliki projekat, a u pravu ste, mi smo ih pretekli jer smo krenuli ranije sa programom KFE-a koji se sprovodi preko Ministarstva građevine i saobraćaja i gde smo mi negde u novembru prošle godine imali prvi zvanični sastanak o tome. Od novembra do sada se radila projekcija šta će se raditi, kakvi su nam vodovodi, kao što ste mogli da vidite u gradu sve šahte su obeležene sprejem, to znači da su ljudi na terenu snimili sve šahte što nije imali posao, geodetski snimili, ispitivali dakle i naš kanalizacioni sistem i količine i sve što je potrebno da bi pripremili jedan dobar projekat. Nekoliko sastanaka je bilo i sa deponijom, jer posle prečišćavanja otpadnih vode stvara se mulj, šta sa tim muljem, da li može da se deponuje, da li može da se koristi, da li može da se u drugoj fazi koristi u kompostani. Dakle, mi uveliko radimo na tome, a ovo je takođe sjajna vez za mnoge druge gradove i opštine, jer zaista Srbiji nedostaju projekti iz oblasti zaštite životne sredine, nedostaju sanitarne deponije, skoro da nema opštine, ima ih tu i tamo koji imaju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, nedostaju saniranje smetlišta, zašto smo mi uradili projektnu dokumentaciju i čekamo isto neki novac od ministarstva ili od Republike da postojeće smetlište koje je 30 godina stajalo pored reke da ga saniramo na ekološki dobar način. Dakle, projekti iz oblasti zaštite životne sredine su i te kako potrebni Srbiji i to je sjajna vest koju je predsednik najavio. Mi smo nešto krenuli da utičemo na narod, ali o tome ćemo pričati nekom drugom prilikom. Treba pohvaliti i komunalac koji izuzetno radi bez obzira ko šta mislio. Vodovod je u punoj formi, tako kažem, evo deponija pokreće sad novu akciju, to na trgu je trenutno jedna aktivnost. Tako da javno preduzeće gospodina Svilarova takođe je aktivno. Treba raditi i na edukaciji permanentnoj i na sanaciji eventualno nekih šteta, kao što možemo da vidimo šta sve ljudi rade pored kontejnera ili prave divlje deponije, ali treba raditi i na infrastrukturi. Dakle, svi rade na infrastrukturi što se tiče javnih preduzeća. Vi i ja smo veoma često ranije kada smo razgovarali, govorili o toj nekoj atmosferi i ambijentu u kojem treba raditi sve ovo. Prošli su izbori, završeno je sve ono što je završeno, napravili ste petu pobedu za redom,
imao sam tu sreću da vas pratim od prvog dana, da te govori o mojim... Ako računate odbornički mandat, šestu. Šestu, a dobro, ja gradonačelnički, dobro, ali sam, dobro, dakle, čestitam. Tako da, pratim, sećam se od kada sve i evo sad ću iskoristim ovo parče da kažem da bilo kakve insinuacije ljudi koji su očekivali sad će Neša Paun i Vladan da se svađaju ili šta, ja nikad nisam dolazio da se svađam, ja sam dolazio da, postavljam, da razgovaram sa vama i da, izvlačimo na demokratski način ono što je važno za ove ljude preko prozora. Tako da ja ću nastaviti tako, nešto će se vama sviđati, nešto neće, ali u principu radit ćemo zajedno za dobro Pirot. Eto, to mi je misao i danas. I neka niko ne trlja ruke u jednom ili u drugom smislu, ja želim od Vladana Vasića ono što želim i od sebe, samo istinu. Da vam kažem, niko nema pravo od javnih ličnosti da komentariše javno da li mu se neko pitanje sviđa ili ne sviđa. Može da ga odgovori, može da ga izbjegne, može da kaže da nemam komentar, bar ja tako doživljavam funkciju prema medijima i nikada nisam komentarisao sviđa mi se, ne sviđa mi se pitanje ili izbjegavam odgovor. Ono što znam, uvek sam govorio, uvek kažem, uvek komentariš. Poslednja dva presinka su bila malo incidentna, možda sam ja uticao na to, možda su neki oko vas uticali. Ne, ja bih rekao da su bili sa malom tenzijom, ne incidentno. Dobro. Idemo dalje. Sad moram da vas pitam. Izbori su prošli, sve je završeno. Ja sam se malo igrao rečima, združeni sastav SNS-a i koalicije za Pirot je... niko ne može da podeli čije su veće zasluge, neka se ne ljute i jedni i drugi, ali to je tako. Imaćete najveći broj stolica. Sad me interesuje ono vaše, ipak je koalicija za Pirot vaše četiri. Da, ja mislim u nekom trenutku, to vi znate, ja sam brojao vaše teške odluke, razgovarali smo o tome. U nekom trenutku čovek, neću da vas pravdam, ali neću da vas ne padam, mora da donese neku tešku odluku. Vreme će pokazati. Ja sam više puta vama govorio da onaj ko se bavi politikom mora da bude spreman za kompromise, za to da stavi emocije po strani, da racionalno razmišlja šta je najbolje i najcelishodnije i da donosi te teške odluke. I da nešto što bi uradio u javnom životu ima veću toleranciju od toga što bi uradio u privatnom životu. Dakle, nešto što možda u privatnom životu ne bi uradio, jer ima pravo da odlučuje o sebi, u javnom životu baš ne može da uradi jer odlučuje o mnogim drugim ljudima, a ne samo o sebi. Sa druge strane, mislim da sve ima svoj životni ciklus. I moja politička karijera na kraju krajeva, i naš život, pa i život neke nevladine organizacije, neke grupe građana ili koalicije za Pirot u ovom slučaju. Dakle, odluka nije bila laka da zajedno pravimo listu i da sjedinimo snage, kao što ste rekli, sa Srpskom naprednom strankom. Ja mislim da je to u ovom trenutku najbolje i za koaliciju za Pirot, i za Srpsku naprednu stranku u Pirotu, i za Pirot uopšte. I znam da će neki komentarisati da, pod navodnicima, briga ga za interes grada, gledao je da se uhlebi, ja mogu da kažem sa druge strane, a ko je to gradonačelnik u Srbiji poželjan posle 20 godina vlasti? A ja čini mi se da jesam. I dalje. Koji gradonačelnik u Srbiji posle 20 godina i 5 mandata pobeđuje 5. ili 6. put? A evo mi u Pirotu, ja u Pirotu pobeđujem 5. i 6. put. To je dokaz da kroz ovih 17 godina na mestu gradonačelnika, 20 godina bavljanja politikom, nisam pravio velike faulove, nisam pravio velike greške, a sigurno ih je bilo. Niko od nas nije bezgrešan i nekada kad prođe vreme post festum vi kažete trebao sam ovako, bolje je bilo ovako, ali mislim da sam očuvao lični integritet, personality, kako kažu. Da, to je jako bitno u politici. Kako kažu Englezi, da sam očuvao lični autoritet i da smo mnoge odluke, ja, moji saradnici i koalicija za Pirot, donosili u interesu grada. Nekad čak i protiv sobstvenih interesa. Kažete mi, koalicija za Pirot kao udruženje građana postoji na papiru i dalje?
Ili... Pa mi smo, pazite, da razjasnimo... Da kažemo naravno, da ima različiti... Ne, da razjasnimo... Znate kako, kad ljudima kažete istinu, onda sužavate prostor za insinuacije. Znači, Koalicija za Pirot nije nevladina organizacija koja je organizovana po statutu nevladinih organizacija, nego je grupa građana koja je nastupala na izborima. Mi smo, ja sam znak Koalicije za Pirot zaštitio u Zavodu za intelektualnu svojinu, i to ne može drugi da koristi, ali Koalicija za Pirot koja nije nastupila po tim imenom i prezimenom u Pirotu na izborima, faktički ne postoji više. Možda će se nekad pojaviti ponovo na nekim drugim izborima, niti bilo koja druga grupa građana koja je ranije nastupila na izborima, a nije sada, ne postoji, odnosno ove grupe građana, kao što je Najbolje za Pirot, Rođeni za Pirot, će postojati samo dok postoji ovaj lokalni parlament, možda već neće na sledećim izborima. Tako funkcionišu grupe građana kad su u pitanju izbori. Dakle, nije ni nevladina organizacija, ni politička organizacija koja je zvanično registrovana u Ministarstvu za lokalnu samoupravu. Meni je strano da se bavim insinuacijama u smislu ko je ko, šta radi i tako dalje. Zato postoje zvanične institucije. Ali ono što je u Pirotu jasno, da ste vi godinama vukli lokalnu samoupravu, to malo pre što ste rekli, da se na vas stalno taložio određen teret, ja ga zovem čak sementa koji ste morali stalno da nosite. Na kraju kraja bavimo se javnim poslom. Neko će reći o Nenadu Pavloviću sve najgore. Neko će reći, a dobro, nešto kao nije loš. Neko će Vladanu Vasiću reći ovako, možda se nekad niste javili, pa će. Međutim, sve su to sporadične stvari u odnosu na ono šta radimo. Pa dobro, nešto, ali evo neka paralela. U fudbalskom timu su svih 11 igrača najbolje na terenu ili nekad neko zablista ili imamo okosnicu nekoliko igrača koji čine okosnicu tima ili imamo najboljih igrača koji na svakom nekom takmičenju, utakmici da najviše golove, u njega se uzdamo. Ja, tako i u politici, kada timski radite morate, ako ste kapiten ili ako su vas proglasili za najbolji igrač ili ako ste se dokazali za kao najbolji igrač, da vučete. I ja sam svestan toga da su često neki saradnici oko mene, što kažete vi, ili su se provlačili ili su manje radili, ali ja sam ih uvek onako bodrio da daju sve od sebe. Dobro. I menjao sam puno, ako možete da se setite, samo svih ovih 17 godina na desetogodišnjici i na petnaestogodišnjici sam pozvao sve moje bivše saradnike. Videli ste da ih ima zaista mnogo. I posle ovih izbora 2020. će biti mnogo promjena. Dakle, biće promjena. Znate šta je najveći problem? Izabrati pravog i staviti ga na pravo mesto. To je najteže. I to je najteže u svemu. U svemu, dakle i u malim sistemima kao što je, ne znam, Dom kulture i u velikim sistemima kao što je organ uprave ili vodovod preduzeće i u najvećim sistemima kao što je država. Staviti pravog čoveka na pravo mesto i naći prave ljude. U tom detalju sam bio u raskoraku sa vama jer sam smatrao da, jer znam ljude, znamo se, mi u Pirotu ne možemo govoriti o nekome da je loš, ako je dobar, jer se zna. Smatrao sam da, jer sam ih znao, kad pozovem jednog načelnika, drugog, i kad mi kaže da nemam ništa ili da nema šta da kaže i tako dalje, ili kad ga viđem tokom dana, to su praktične stvari. Vi ne možete sve da znate, ali, znate kako, na kraju mjeseca pretpostavljam da vidite, kako se kaže ono, koja je donao radnu ono papir. Dobro, ali da napravimo još jednu paralelu sa fudbalom. Kad neki igrač u nekoliko utakmica ne da sve od sebe, jel se odričete njega? Jel se odričete njega ili istrpite? Dakle, morate da funkcionišete... Ko trener, postoje četiri utakmice, kao ajte da vidite. Dobro, po meni funkcioniše tako da tim neko da nekad veći doprinos, nekad neko da manji doprinos, ali tim mora da funkcioniše kao tim do kraja pobjede. Da. Ajmo na kontakt. A posle završene sezone, fudbalske ili posle izbora, pokušate da sastavite bolji tim. Ali u toj sezoni, ako oni igraju često veoma slabo, plašim se da... Ja sam menjao i u hodu. Vratimo se unazad 17 godina. Ima dosta većnika, pomoćnika, zamenika koje sam menjao i u hodu. Da. Ajde sad konkretno. Spremate novu ekipu, sad imate širi izbor. Jeste osjetili li imate širi izbor u odnosu na ranije? Pa imam širi izbor, ali veće teškoće.
mislim da se sve rekao. Imam širi izbor, ali veće teškoće izabrati prave osobe za prava mesta. Svi ćemo biti selektori, ali vi ćete doneti odluku. Od odluke koju donesete, zavisit će da i vaš način razmišljanja. Mi vas tu čekamo, ne čekamo vas da li će Pera biti načelnik odeljenja. Čekamo vas da li će ga Vladan izabrati. Slažem se, ali... Jeste osjetili tu težinu? Tu je sad u miligramima. Slažem se, ja sam obavio prvi krug konsultacija, čudo da vi iz medija to niste saznali nekako, bar bočno, sa svim strankama, sa svim strankama koje su ušle u lokalni parlament, dakle u sredu juče i utorak prekjuče sa svima, dakle sa svima koji su prošli cenzus. Da, dakle i sa grupom Najbolje za Pirot koji ima 7 mandata i sa SPS-om koji ima 6 mandata, sa grupom Rođeni za Pirot koji imaju 4, sa Pokretom Kraljevine Srbije koji ima 2 i sa Desnicom koji ima 1. Dakle, sa svima smo održali sastanak delegacija koju sam ja predvodio ispred Srpske napredne stranke, sa svima, sa svakom delegacijom pojedinačno. Pričali smo o dve teme, 20. avgust kao konstitutivna sednica, šta će se dešavati na toj konstitutivnoj sednici sa aspekta tehničke prirode, bit će konstituisana lokalna skupština, to znači bit će izabran predsednik skupštine i sekretar. Ja se nadam da ćemo do tada stvoriti uslove da izaberemo i sve ostale organe, a to je zamenik predsednika skupštine, a posle toga i izvršne organe, gradonačelnik, zamenika gradonačelnika i gradsko veće. A druga tema je bila kakvi su programi naši, kakvi su programi stranaka koji su učestvovali u izborima i gde možemo ili ne možemo da se nađemo, gde se mi ulazimo ili gde se poduduramo. Da vidimo da li možemo da učinimo Pirot još boljim ili da nastavi dobro da napreduje. Pa naravno, ima puno detalja gde se sa svima nalazimo, ali evo sam hteo da kažem, u jednom od tim razgovorima jedan predstavnik političke stranke, odnosno grupe građana koja je prošla u parlament, rekao je da personalne rešenja nisu bitna, nego da su prioriteti bitni. Ja se sa tim uopšte nisam složio. Personalne rešenja su izuzetno bitne. Dakle, možda najbolji cilj date nekome ko nije sposoban i ne može da ga ostvari. Ili najlakši cilj. A možda i vrlo težak i gotovo neostvarljiv cilj date nekome ko je sposoban, vispren i koji će ga ostvariti na svoj način. Dakle, personalna rešenja su izuzetno bitna. Ono što jeste generalni problem Srbije, pa ne znam, da ne preterujem i sveta, jesu personalna rešenja. Kako da ne? Kadrovi, kadrovi i kadrovi. Imam utisak da vam je teže da u svojoj partiji, među svojima, napravite selekciju nego zajedno sa ovim. Što se tiče kadrova. Znate kako, ja sam zadovoljan situacijom na mojoj izbornoj listi, jer zaista svi daju meni bezrezervnu podršku i očekuju da napravim najbolje personalne rešenja, a to je za mene dodatna odgovornost i najteža. Ja moram da priznam ovamo dosta iskreno, dakle, treba ispoštovati ljude koji su bili do sada sa vama, koji su dali... Ali one koji su dali. Morate da ispoštovate ljude koji su bili sa vama, da nađete adekvatne rešenja za njih i morate da nađete nove ljude za nastavak sa većom i boljom energijom sprovođenja nekih ciljeva koje imamo. I to uopšte nije lako. Recite mi, s obzirom da sad ima novih lica, ima li ono telefonom, ej, Vladane, vidi, ovi naši dvojica, trojica, neka se nađe negde? Osmeh vam nešto kaže. Pa ima, ali nisam ja baš taj koji tako... Ne, ajmo otvoreno, govorili smo se da razgovaramo otvoreno. Pa ja sam uvek razgovarao otvoreno. Okej, ja pitam otvoreno. Znači ima. Ne, ali... Pa ima, ali ja to... To vodi Srbiju na neku drugu stranu. Ne. Ja to doživljavam kao predlog. Evo, ajde da se vratimo 8 godina u nasled. I vi ste imali jedan dobar predlog, pa sam taj predlog uvažio i postavio pomoćnik. A sad imam kontrapredlog u odnosu na taj predlog, jer sam video da više to nije to. Vidite, imate... Znači, ljudi imaju pravo da meni daju predloge. I prijatelji, i politički partneri, i saradnici, i svi. To je potpuno legitimno. Ja ne mogu da vidim sve. Tad, kad ste mi vi rekli za to personalno rešenje, ja sam razmislio i rekao sam da, to je dobro rešenje za taj posao. I uvažio sam ga,
I bilo je dobro, tako je, jer je on meni, taj čovjek bio skrajnut nekako, nisam ga vidio. Tako da, to telefoniranje ili obrati pažnju na tog i tog ili predlažem ti tog i tog je za mene dobrodošlo. Da vam kažem, sad vas ljudi gledaju. Vi pravite sad jedan novi tim koji će krenuti napred sa vama, a mi iza. Potpuno vas razumem da to nije lako. U Srbiji ima 7 miliona selektora. Oterali su Mihajlovića, oterali su Antaru, dvojicu najboljih selektora, jer mi mislimo da znamo bolje. Ostavit ćemo vama, ali je težina vaše odluke utoliko veća. Sve ja to znam. Znate, dobro. Malo pre ispalo mi je to, pa ovde mi se sviđa ovo što sam napisao. Idu priče po gradu, neki koji ste šlepali će ispasti, neki koji se nišu mešali svoj posao, a živjeli dobro pored vas, takođe. Da li će? Ja mislim da sam odgovorio prethodno. Dobro, kažete ponovo. Pa ponovo, evo, da ponovim, pošto vi posle verovatno i sečete, pa ne, pustite ne, ne. Vesti. Ne, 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 okej je što sečete, okay. Pa pustite kao posebnu vest, na to mislim. Dakle, moje politi... Neću da imenujem nikoga. Ja, znači moje političko shvatanje i moje shvatanje života je da ljudi koji su bili sa vama u određenom trenutku bili korektni, radili najbolje što mogu, treba da budu na neki način ispoštovani i to je jedan postulat. Sa druge strane, treba se nekim zahvaliti, naći novu svežu krv, novu energiju i sposobne ljude koji će dalje nešto raditi. Ukomponovati te dve stvari je u ovom trenutku teško, jer koliko god mi pričali da imamo kadrove, u Srbiji i u Pirotu nema dovoljno kadrova koji žele da se bavi ovim poslom. Dakle, ima onih koji žele, ali ja smatram da ne mogu, ali onih koji žele i mogu i na raspolaganju su, nema ih dovoljno. Oni su već negde. I teško je to ukomponovati. Dobro. Kad sam prošli put govorio da lupite rukom o sto, meni je to figura. Nije to, uf, sad ću ja. Meni je figura u smislu da stanete. Stanite ljudi, dajte da vidimo šta ćemo dalje. Jeste već krenuli u lov na te mlade, vredne, sposobne? Rekli ste mi malo pre, volo ste odgovorili, ali rekli ste mi malo pre da je upravo to, koji bi mogli, oni neće. Koji bi relativno mogli ili ne, oni hoće. Ovo je šahovska partija, teško. Ja se nadam da ćemo skockati tim koji će voditi Pirot nadalje dobro. A sad vidjet ćemo ako nešto se pojavi umeđu vremenu ili naknadno da bude bolje rešenje, spremni smo da korigujemo. Šta će biti sa SPS-om? U smislu dalje saradnje i kadrova. Pa ja SPS zauzima neka mesta sad. Ja zaista očekujem da nastavimo saradnju sa SPS-om iz mnogo razloga. Je tu telefon radio od Ozgo ili nije? Ne. Dakle, iz mnogo razloga, zato što po meni političku odgovornost treba ipak podeliti sa ljudima. Treba iskoristiti kadrove koje ljudi imaju i treba ceniti rad koji ste do sada imali sa ekipom, da li je to SPS, da li je to neka druga. Dakle, treba nastaviti takav rad. Ja ne znam šta će se dešavati na republičkom nivou, to u trenutku niko ne zna. Ali s druge strane znam da su lokalne samouprave specifične i da su saradnje sa lokalnim odborima specifične i da će se uvažavati moje mišljenje, a moje mišljenje je da treba sređivati dalje sa SPS-om. Što se tiče drugih političkih opcija, a rekao sam da smo obavili prvi set razgovora, ja ću obaviti drugu rundu, da tako kažem, razgovora, konkretnije, da vidim koje su to tačke gde bi mogli da sarađujemo, šta to pojedina politička opcija nudi Pirotu što bi mi mogli da prihvatimo i koji su to ljudi koji bi mogli to da sprovedu. Dakle, vrlo je onako nonšalantno reći Pirot može bolje. Ili treba promeniti privredni ambijent u Pirotu. Ili ne znam, treba poboljšati obrazovanje. A ja uvek pitam, dobro, okej, kako, šta konkretno, ko konkretno, sa kakvim kapacitetima, šta od resursa treba za to i u kojim rokovima. Ako mi budete odgovorili na sva ova pitanja, ja skidam kapu i odmah vas uzimam u tim. Reci mi, čuo sam da će se dali po novom zakonu o lokalnoj samoupravi, da će se smanjivati broj nekih rukovodećih mesta. Smanjuje se broj pomoćnika sa 5 na 3. Da, na to. To je
najveća izmena, da. I to je okej po meni. Jel vama to nešto znači kao problem ili možda bude dobar, ajde, izgovor? Ne, izgovor neće biti, smanjit ćemo bez problema sa 5 na 3, mislim da je to dobro. Da je 5 pomoćnika na veličinu grada kao što je Pirot, možda čak i mnogo, a da je 3 sasvim dovoljno. 5 pomoćnika je potrebno Beogradu. Je li ova beležnica krije tajne, u smislu evo da je s njimi, šalim se, jer tu ima već zapisana neka imena? Ne. Ova beležnica su dnevne aktivnosti, otprilike šta radim i malo sam figuru koristio. Vezano za budžet, da. Jel to u neke note s mali koje mi ostaje u džepu? Ne bih da kažem gde. Ne, da li ste počeli već da pogunavate? Jes, jes. Ništa više. Dobro.